Ima da pita vas dvoje. Dobroveče. Halo, dobroveče. Dobroveče, moje poštovanje. Ćao, Darko, je Emina kraj telefona. Emina. Iz Beograda. Emina iz Beograda. Dobroveče i dobrodošli. Izvolite. Hvala. Ovako, ja bih prvo pitala Anđelu. Dobroveče. Ćao, Anđela, baš si lepa večeras. Hvala. Ovako, htjela bih da te pitam kako komentarišeš izjavu Ane Jovanović od pre neko večer da si bila intimna sa Matejom u karantini. E, ukrali ste mi pitanje sad. Pa ne, ali nema da odgovorim. Da. Pa, što se te izjave tiče, zaista su me odmah i pitali za to. Mislim da smo o tom karantinu pričali već mjesec dana, odmah naravno tih prvih kad smo ušli. I što se tiče karantina, mislim da su ljudi tada već idealno objasnili da sam ja u karantinu bila toliko drska i odbojna od svih, sama zaključana u sobi, da su bili u fazonu ova ide kući za mjesec dana, to su mi svi rekli. Tako da, Mateja je to zaista tu, da kažem, fino odreagovao u toj situaciji. Sam je rekao onako kako je odgovorio, da Bože sačuvaj, nas dvoje smo se samo na ljekarskom pregledu i upoznali i ono, nikakav kontakt nismo imali. Prije svega nismo bili smješteni uopšte i ni u istom hotelu, tako da šta da kažem za izjavu? Mislim reci da... Reci mi, izvini što te prekidam, znaš kad ste imali one rasprave i sve, on je komentarisao kako ima nešto da kaže o tebi, a kao neće da iznese, pa me zanima šta je to on htjela da kaže? Pa znaš kako? Znate kako? Neko ko ima da kaže nešto, taj neko ne čeka, nego taj neko kaže. Kao kad je bilo, na primjer, za onu njegovu izjavu, ona se loše ljubi. On ništa nije čekao. On je došao i odmah to rekao. Tako da je imao šta da kaže, vjerujte mi, pričam još od decembra od kad sam se loše ljubila, po mojom mišljenju, ali eto, ako vi mislite drugačije, ja ne znam stvarno. Nije on eto neko koje razvezuje tad jezik, što ga ne bi razvezio i do sad da ima. Mene niko ni sa čim ne drži u šaci, tako da... Ne, Anđelo, slušaj, ja stvarno, mislim, slušaj, gledam Zadrugu od ove godine i bukvalno od nove godine. Stvarno si mi bila super. Čak sam navijala za tebe, razumeš, da pobediš. Ali postoji ono ali? Pa da, ali postoje sumnje, zato što kaže Ana Jovanović da je ona čula od nekih zadrugara u karantinu. I nije samo Ana to prokomentarisala, to se pisalo i na portalima. Pa naravno, znate kako, od nas bilo ko da da neku izjavu, nešto, to je bum na portalima s tim, bila tačna, bila netačna. Tako da zaista, što se toga tiče, to naravno prije svega nije ni istina što sam već i demantovala. Preko mene se niko neće prati, tako da bilo koja djevojka, neću ih čak ni imenovati, jer pojedinih moj mali prst na nozi vrijedi više nego one cijele, a kamoli ja kao ličnost, samo svojim ponašanjem i iznošenjem isključivo istine i stvari koje su takve, pa taman bilo možda dobre, loše, nebitno kakve. Tako da... Opet kažem, preko mene se niko neće prati. Moje ponašanje mogao svako da vidi u zadruzi. Rezervistana, hladna, nekad odbojna, ali, Bože moj, verovatno sam se možda vama i dopala zato što sam takva jer nisam dala na sebe. Neću ni sada dati na sebe, to neće proći samo tako. Tako je, da. Znaš, htjela bih još da se pitam nešto pa ću da pređem na mentora. Da. Nemojte. Što se Frana tiče, ja sam imala priliku pre neki dan da ga sretnem i da se slikam sa njim i stvar mi izgleda super ovako uživo. Pa reci mi, ali ima tu nečega? Jao, gospođo, pa ne. Nemoj gospođo, bre, znači, molim te. Dobro, dobro. Pa ne, pozdrav za Frana ovom prilikom, stvarno ne. Fran i ja smo stvarno drugari, eto još i zadruge i treba i gledali smo se i ponovo ćemo sada se vidimo. Stvarno se družimo i čujemo se često i to je zaista onako, baš smo drugarski nastrojeni. Stvarno, meni je on jako zanimljiv, imate neke priče, on je onako... Dosta je zanimljivija ličnost od mene, da kažem, a da od mene nije teško biti zanimljivi, iskreno. Nemam tih nekih specijalnih ni priča ni toga. On je jako zanimljiv jedan dečko i dobar prema meni i uvijek me i poštovao i uvijek je bio tu za mene i u najtežim trenucima i u najboljim i najgorim, što bi rekli. Dokazao mi je zaista da je tu uvijek za mene i stvarno se družimo i nadam se stvarno da ćemo se dugo družiti. Eto. Ništa, hvala ti, Anđela. Sad ću da pređem na mentora. Ćao, mentore. Izvolite, ćao. E ovako, ti si meni totalno antipatičan lik. A zašto? Znači, ja čoveče... Prosječan. Da li si ti svestan da si ti 99% zadruge bio namrgođen? Znači, ti kad se čoveče nasmeješ, ja se začudim. Samo moje pitanje je da li si normalan? Obož. Recimo. Pa evo, pitam da li si normalan. Svako za sebe smatra da je normalan, gospođa. Šalim se. Pa naravno da jest.
I ono kao, mogu bi slušao malo pre ljude pre mene, mogu bi malo da odgovaraš, da kažeš nešto, da... Hoću. Evo, reći... Znaš da pričaš. Kako da ne, gospođa, naravno, izvolite. I zanima me, kako komentarišeš to što si imao seks sa maloletnicom u Zadruži? Kako komentarišem? Pa već sam komentarisao. To što si imao seks sa maloletnicom. Već sam komentarisao, kažem, imali ste prilike i da vidite. Mislim, šta da kažem više? Ne, ja nisam tad gledala. Počela sam da gledam od nove godine, ali sam posle na osnovu toga. Naravno, ja te stvari ne gledam. Da, da. Ali čisto me zanima. Da, da, da. Jasno, okej. Nema problema. Objasnit ću vam onoliko koliko sam u prilici. Ako već niste gledali, sad teško je prepričavati kompletan reality. Davno smo izašli, prošlo je dosta vaš. Reći ću vam, bili smo u vezi, nije djelovalo kao da je... maloljetnica, iskreno, mnogo mi je teže sa njom. Pa nije delovala, ali imala je 17 godina u tom trenutku. Pa vi meni zvučite kao da imate 50, 60, a možda ste u najboljim godinama 30 godina ili 30. Ali nije bitno kako djeluje, bitno je kako je. Onda hoću da vam kažem da je bilo jako teško. Mislim, naporno je bilo, zanimljivo, neko iskustvo. Drugo je vrijeme, to je sve postalo normalno i ništa sporno. Sad neko se razvija malo brže, neko malo sporije, ali žene generalno sazrijevaju brže, što nije opravdanje, ali nije neka, mislim, bilo je razlike u godinama, ali eto, mislim, desilo se, dešava se, eto. Znaš, koliko si mi bio nešto kao interesantan pre neko veče, pošto se non stop pominje ta Zadruga 3, znaš. I onda sam pustila neke snimke sa tobom, ti si bio takav kreten. Takav debil u Zadruzi 3. Molim vas, ovo da vodite računa o rečima, hajde da ne vređamo, već da pitamo i da dobijemo. Ja ti izvinjavam, evo, bio si jako bezobrazan. U Zadruzi 3, to tvoje ponašanje, to što si pretio i ove godine si pretio svima živima. Pa me zanima šta misliš ti, ko si, šta si? Već sam nekoliko puta rekao... Evo još jedno pitanje i onda se puštam da pričam. Kako komentarišiš ovo sve što se dešavalo sa Osmanom, sad što te Osman otvratio i kako nisi osjetio potrebu uopšte da se izviniš tom čoveku? Hoću da vam kažem da što se mene lično tiče i toga ko sam ja i što sam, ja sam već dvije sezone učesnik realitija i kroz medije sam recimo non stop i već sam dovoljno rekao o sebi, ja mislim da sam dijelima sve pokazao bez da moram da vam pričam sad bilo šta ovdje. Po tome se radi nešto, izvini što se prekidam, nisi ništa pokazao, razumeš? Ne možemo, nećemo moći da govorimo. Ja mislim, želim da verujem, pošto svi tvoji bliži ljudi kažu da si onako gotivan, duhovit, nasmejan i sve. Pustite me samo da vam odgovorim, čućete. Apsolutno ništa nisi pokazao. Okej, čućete ako me pustite da vam odgovorim. Ako me još jednom prekinete, neću vam odgovoriti. Ostaćete uskraćeni. Nažalost, ako me pustite, saslušajte me. Već sam dijelima pokazao ko sam i što sam, a što se tiče mog... Šta god vam ja rekao, vi mi nećete vjerovati jer ne želite svakako. Nije to toliko ni zanimljivo objašnjivati vam, zato što već imate izgrađeno mišljenje. Ne želim da ga mijenjam, zato što ste to vi. A što se tiče toga da li sam nešto povodom situacije koja se desila između mene i Osmana, nisam komentarisao mnogo toga. Ja sam u grupi napisao poruke u nekom trenutku kad je bilo riječi o tome da li je neko tu nešto radio, da li je neko tu nešto uzimao. Ja sam ih stopirao, ja imam sve te poruke koje sam im pisao. Čak sam ušao u neku raspravu, dublju sa njima zbog toga i ne mislim da je to tako i... nisam se uključivao, ja sam bio obavio jedan razgovor sa Kristinom i objasnio je kako neke stvari stoje i da ja prosto, ja ne mogu da utičem na te ljude kad sam ja u pitanju, a nekad je neko drugi u pitanju. Nisam mogu da spriječim bilo šta. Šta ja mogu? Mislim, nije bilo do mene ništa. Razumijete? Nisam direktan učesnik, akter toga svega. Oglasio se, ne oglasio se, ne mijenja mnogo, shvatate, ne mijenja pritisak i stvari koje se dešavaju, razumijete? A između ostalog sam kontaktirao njih lično, bez da se javno oglašavam. Znate, i to bi bilo to otprilike. Dobro, znači kontaktirao si ih, pričali ste i sve to. Reci mi, kako komentarišaš Raskit, Karića i Jovene? Nisam očekivao, stvarno nisam očekivao. Vidio sam nešto na portalu je pisalo. Pa ne znam, neću ljudima da se miješam u odnos, neću ljudima da se miješam u vezu i njihovu odluku. Vjerovatno znaju šta je najbolje za njih, otkud znam.
Nisam očekivao. Dobro, Nestore, hvala ti u svakom slučaju. Nema na čemu, hvala vama. Samo da znaš da nemam ništa protiv tebe. Ti si baš svojim ponašanjem. Svojim ponašanjem ja imam utisak da ti nisi normalan. Nadam se, evo, ako ulaziš u šesticu... Gospođo, nema problema. Da ćeš nešto promeniti. Iskreno da vam kažem, ja ponekad mislim za sebe da nisi normalan, stvarno. Šta sve uradim i gdje sve bude... A sad je lakše zato što čuješ da nisi jedini. Bo nisam je... Hvala, gospođo. A nemoj mi gospođo, čoveče, imam 34 godine, mislim, ne znam ni koliko imaš godina, ali nema veze, ovaj. Samo ti kažem, ako budeš ulazio u šesticu, promeni ponašanje, mani se riba, budi to što jesi, pošto svi živi kažu za tebe da si super, ali mi od toga nismo videli ništa. Da. Vidjet ćemo. Možda vidimo, možda ne. To je to. Vidjet ćemo. Hvala mnogo na javljanju. Ostanite i dalje uz naš program. Hajde malo na Twitter da skoknemo. Ajmo. Pa ćemo i dalje.